nažalost, nije završeno ratovište. Zapitajmo se koliko su naši običaji poštovani, a da li su naši zakoni u stvari naši? Da li nas roditelji od malih nogu uče da poštujemo svoju tradiciju? Ili nas malo više uče da cenimo zakonske norme zarad svoje lične sigurnosti? Običaje generacijama ustanovljen način ponašanja. Ali mi, naše običaje, sve više usklađujemo sa običajima jedne veštačke, globalizovane planete. U biti je to da mi od naših predaka ne izvlačimo nikakve pouke. Ni Sveti Sava, ni Dušan Silni, ni Miloš Obilić, pa ni Karađorđe, nisu nam dovoljan primjer kako se voli i poštuje otadžbina. Nešto bolje i primerenije nalazi se baš u toj zapadnoevropskoj i američkoj kulturi. I baš te zapadne kulture vrše pritisak na nas, da radi ulaska u evropsku zajednicu prihvatimo sve one standarde koji su najviše moguće u sukobu sa našom tradicijom. Mi smo narod koji se diči svojom tradicijom, a ja ne vidim dela koja to dokazuju. Sve više uviđam da je ovoj državi običaj jedna čista demagogija koja se provlači kroz sve moguće političke struje, čije su tendencije uperene samo na kožne fotelje. Zakoni su nam u malo boljoj poziciji. Pošto su nam zakoni obojeni zapadnim idejama, mi se trudimo da od njega uzmemo što bolje. Tu postoji pitanje da li mi odlučujemo o tome koje ćemo zakone primeniti u našoj državi. Ipak, zakoni takvi kakvi jesu, bili dobri, bili loši, moraju se poštovati. Ali naš narod pod pritiskom Turaka je 5 vekova odolevao tim turskim zakonima. I posle jedne duge tradicije ilegalnog življenja, mnogo je teško jednoj takvoj naciji da poštuje pravnu normu. Samim tim, makoliko bili dobri naši zakoni, oni se neće lako uvući u svest jednog vekovno napaćenog naroda. I običaj i zakon usko su povezani sa pravilima ponašanja. Kroz istoriju uviđamo da su zakoni pisani iz običaja određenog naroda. Ali običaj ne može biti pisani zakon. Običaj treba da bude temelj zakona. Preko njega saznajemo kakvi su etički principi jedne nacije. Samim tim, ne može se očekivati da srpski narod poštuje kineski običaj. Ali to ne znači da neke univerzalno prihvatljive zakone mi ne možemo primeniti. Iz običaja možemo uzeti sve one vrednosti koje su poštovane od strane naroda, a narod, zarad ispunjenja tih običaja, nije pristisnut zakon. Pa samim tim taj običajni zakon bio bi u skladu sa voljom naroda. Ali volja našeg naroda izvitoperena je uticajem tuđih običaja. Naš zakon nije zakon našeg običaja, pa je stoga on mnogo teže prihvatiti. Ključ oporavka naše države i naroda je buđenje racionalne svesti. Poštovanje zakona treba da postoji, ali poštovanje tradicije treba da bude ideal koji će sačuvati identitet našeg naroda. Ukoliko se izgube običaji, izgubit će se i narodno jedinstvo. Ako budemo čuvali svoju bogatu tradiciju, ma koliko nas ugnjetavali, nikada nas neće istrebiti. I Jevreji su izgubili državu, ali njihova nacija je opstala samo zato što su sačuvali običaje. Zato ostavimo se tuđe i sačuvajmo svoje kulturno dobro, zarad svog opstanka i opstanka naše dece. Gledali smo i slušali Uroša Besedića. Kao četvrti na takmičenju u besedništvu Sretenjske besede, danas nastupa Nikola Milosavljević. Prva je godina studija, govori na slobodnu temu o slobodnoj temi. Nikola Milosavljević.